I evo nas ponovo na MU Galaxy podcastu. Sa vama su kao i uvek Nik i Doktor. Dobroveče, drage dame i gospodo. Evo nas ponovo, rešili smo da budemo malo žurniji s ovim podcastom, jer pred nama je sezona praznična 2020. godine, sulude godine, gde se svašta desilo, ali je bila veoma dobra za gaming i tek nas očekuju veliki naslovi i launch novih konzola, tako da smo rešili da sve naše ove vesti koje prenosimo i na sajtu, prokomentarišemo i ovde na podcastu i da budemo malo redovniji i da probamo evo kao eksperiment tokom oktobra, da ovaj podcast sada zvanično objavljujemo svakog vikenda, da li će to biti subota ili nedelja, ustalit ćemo neko vreme, ali kada budete hteli da čujete mišljenja MU Galaxy ekipe, znajte, to je vikend na MU Galaxy YouTube kanalu. Za sve naše nove slušalce koji se možda uključuju tek od ove epizode, pa ono, šta reći, MU Galaxy .org, mglix.org, naš ovaj gamerski sajt koji postoji toliko dugo, gde prenosimo vesti iz industrije i recenzije igara. Ja sam ovaj Nik, osnivač tog sajta, koja godina ono, dok 99. Ja da. Mislim da je, da, smo, da je to već počelo, ti si imao to nešto rumu već 97. je li tako? Oh my god, tad sam došao na internet prvi put pa sam pisao nešto malo za Extreme 3D, za intro, svašta je to bilo, ja mislim da bi mogli jedan poseban podcast, jedan poseban show da posvetimo tim starim vremenima i da malo pričamo o tome kako je sve krenulo i da dovedemo i neke ljude možda iz tog vremena da pričaju sa nama, bilo bi dobro onako neki throwback podcast. Znaš šta bi bilo još dobro? Znaš šta bi još bilo dobro? Izvini, sad napravim jednu situ digresicu. Trebalo bi da pričamo o nevaspitanoj redakciji CKM magazina. Oh my god, CKM magazin. Da li su oni imali gamersku sekciju već isto? Imali su urednike koji su bili gameri, koji su odgovarali na karakterističan način. Interesantno, ali bilo je svačega na našoj sceni. Eto, MU Galaxy krenuo je 99. Ova poslednja verzija sajta ovako kao full gaming mediji, krenuli smo 2014. Pa i tu ima, eto, 6 godina podcast, ono, slavili smo sad jubilej, ono, nedavno 2 godine ove, podcasta, možda malo jače. Čekaj, dve godine? Pa počeli smo početkom 18. da. Holy shit, koliko je vreme proletelo, čovječe. Vreme leti, malo smo bili nekad redovni, nekada nismo, pokrivali smo veliki sajmova, ali rekao sad ćemo malo da budemo redovni. U svakom slučaju, ja sam ovaj urednik MU Galaxy sajta, uređujem usput onako iz hobija i IGN Adriju, i tako, bio sam još tu i tamo po nekim ovaj medijima, a moj ovaj kolega doktor je sa mnom već duže vreme i on je ovaj autor opisa na MU Galaxiju, a usput se bavi eto i nekim zebancijama, usput neka medicina, nešto, nemam pojma. Ma da, bre, ska, to je, bre, glupost, bre, gaming i život, razumeš, lekarski mantil je, pf. Uglavnom, to bi bilo za vas trojicu koji ste prvi put došli na ovaj podcast, idite sada na naš kanal, idite na naš sajt, malo se edukujte ko smo, šta smo, pa se vratite nazad. A mi ovaj, da pređemo na teme. Znači, vraćamo se formatu više tema po epizodi i u ovoj epizodi ćemo da se posvetimo nekim interesantnim temama od prošle nedelje. Za početak imali smo, kao što smo najavili u prethodnom podcastu, Tokyo Game Show, poslednji veliki gamerski sajam za ovu godinu, gde smo očekivali svašta živo, a dobili smo ponovo jedan onako japanski mes. A misliš na šipak u obliku japanske piše? Kratki je, da. Da, vrlo kratki, no microscopike. Obično kažemo kineski kraćak, a dobili smo jedan japanski kraćak ovoga, ove godine na TGS-u, pa očekivali smo, pošto svi eventovi su manje više svedeni na istu ravan ove godine, da. Jer se nema ono veliki event, mali event, svi su online, sve su to u suštini jedne online prezentacije, pa ono oči gamera su bile uprete ovoga puta i u Japan više nego ranije, jer to je veliki sajam koji se organizuje u Tokiju, uglavnom za njihov ovaj region i njihovo tržište, i često to ne prođe ispod radara mnogima, ali ove godine svi su se fokusirali na TGS, jer ono prvo, mogli su ga prate online, a drugo, i Microsoft je najavio veliki pohod na Japan, oni su sa svojom konferencijom otvorili TGS ove godine. A, misliš The American Invasion da jo? Tako su oni to isplanirali. Da, da. Xbox i Microsoft nikad nisu imali sreće sa japanskim tržištem. Još od onog prvog Xboxa koji su Japanci smejavali, sećam se na slike, fotografije japanskih novinara kako pokazuju prstom i smeju se Xbox klasiku kao kolika konzola, šta je ovo, kakav je ovo kontroler. Ovi, preko to je bila failova moćna konzola, vrlo moćna konzola. Ne, naravno, ja volim Xbox, ali kažem kako su ga Japanci gledali. Da, da. On je ismejan u Japanu, Microsoft se trudio i tada da ima neke
japanski ekskluzivec, imali su Capcom da im pravi igre, svašta su radili, pa posle na 360 su uspeli još japanskih igara da maznu i Final Fantasy da dovedu, ali uprko svemu tome, nikada Xbox zaista nije zaživao kao sistem ovaj u Japanu i Microsoft je rešio da to promeni. Phil Spencer se pojavio na početku i rekao, mi volimo Japan, evo vidite, imamo Microsoft Flight Simulator i tu, zamislite, u igri gde je urađena cela planeta, postoji Japan takođe, eto vidite. 6 japanskih aerodroma u 16 japanskih gradova u visokoj rezoluciji. Koga boli levo jaje? Pa ja mislim da ima možda 10, možda 15 ljudi, 16 max u Japanu, koji imaju tako nabuđene PC mašine, naravno, sa najnovijim grafičkim karticama, koji će biti oduševljeni da kao hobisti igraju Microsoft Flight Simulator i nadleću Japan i gledaju tako. Ja ne znam zaista kome se Microsoft obraća u ovoj prezentaciji, ali možda svojim investitorima sa zapada da kaže, vidite, mi smo zainteresovani za japansko tržište, evo vidite, imamo u Flight Simulatoru Japan. Zatim su napravili Japan i u Minecraftu. Da, i da ne zaboravimo, nekoliko pomorskih baza po celom Japanu, tako da okupacija je kompletna. Jel tako? Sjajna, sjajna priča. Uglavnom, to sa Microsoftom, dosta repriziranih trailera je tu bilo. Da, nažalost, nikakve ekskluzive poštene. Da, oni Tetris Effect, pa kako se zove, šta je bilo još? Ona igra što liči na Kojimu, kako se zove, Pragmata. Jo, ali ta Pragmata, ko zna šta će to biti? Ja nemam pojma o čemu se radi tu. Kad sam vidio da kreće taj trailer na TGS-u, bio sam u fazonu, o, napokon, da vidimo možda nešto novo u ovoj igri, a onda sam bio u fazonu, čekaj, stani, uvisti onaj trailer od ranije, znači, ništa novo. Na celoj Microsoftovoj prezentaciji praktično nismo videli ništa novo, čak ni od japanskih studija, kao što je oni autori Sonika i Dreamsa, što više nisu u Segi, što sad rade neku novu platformicu, zove se Balan Wonderworld. Mi je zovemo Balkan Wonderworld. Ja ne znam šta je ono, mislim, izgleda simpatično, ali ništa nisam impresioniran. Šareno je. Dovoljno. To je kao da je došlo sa nekog novog Sega Saturna. Otprilike, da. Može da. Tako da kažem. Sega neki fazon, to je suštini doktore Balkan Wonderworld, to je neki bosanac koji se nagutao halucinogenih droga i onda mu je sve tako šareno i misli da je super heroj. Ja mislim da kad tako posmatraš tu igru može da bude zabavnije, da. Kisne mu glova, ljudi. E, baš tako. Mislim da su Microsoftova ta prezentacija je bila jedina koja je ličila zapravo na prezentacije sa zapada. Sve ostalo što smo videli na TGS-u je baš bilo onako za posetioce i gledaoce, u stvari, izvan Japana, da se praktično skandalizuju gledajući ono. Da, i da izneveruju šta su gledali, da. Da, Square Enix prezentacije kad je krenulo, ljudi su logično očekivali, ok, cool, sad ćemo da vidimo malo više detalja o Final Fantasy 16. Ali pošto se Final Fantasy 16 pravi za zapad, i apsolutno Japance ne interesuju ni najmanje, Square je lepo posvetio celu svoju prezentaciju Niru i novome Nir Replicantu, gde smo videli detalje i videli smo veselu ekipu koja radi na toj igri, sve sa onom maskom na glavi i kako se zove, lutkicama sa kojima su se igrali, da. Ono su Japanci, ja mislim, ili na kristalnom metamfetaminu ili na LSD-u, brate, treće nema. Ili su jednostavno takvi, dok jednostavno su takvi. Ja želim radije da verujem da su u pitanju ljudi na sintetičkim drogama, nego da je u pitanju standardna socijalna kultura. Iskreno. Ne, njihov glavni autor što izlazi s onom maskom, evo, zaboravio kako se zove čovjek. A Yoko Taro? E, Yoko Taro, gospodin. On je ono, čudan, sociopata. On je od uvek bio čudan. Mislim, on se ne računa u toj cijeloj priči. Pa ne možeš da okupiš toliko sociopata koliko Yoko Taro u jednoj prostoriji. Ali ja ti kažem nešto, dok, iskreno, kad malo bolje razmislim. Ja zapravo i želim da moje igre prave ludaci. Ja želim da moje igre prave ljudi poremećenog uma, koje ne mogu da provalim šta su hteli da urade, razumeš? Tako dobiješ nešto, to je totalno vanzemaljski i totalno uzbudljivo i zabavno. Neću da mi igru pravi neki dosadni programer koji sa kalkulatorom mi pravi igru, razumeš? Da. Razumeš, ima i toga, jer Japanci jesu ludi, ali baš zbog toga što su takvi, njihove igre su toliko unikatne i toliko specifične iskustva. Seti se kakav je Nier Automata. Ko bi bre sa zapada mogao onakvu priču? Ne, nema šanse, ne.
Moraš da budeš lud, moraš da nosiš masku i da se kutrljaš po studiju po podu da bi mogao da napraviš onakvu priču, ali ono je genijalnost i ludilo, naš tanka linija deli. Definitivno, mislim, Nier Automata je meni jedna najomiljenijih igara sa PS, sa generacije u kojoj pripada PS4. Stvarno jedna najomiljenijih. Ja sam nabavio i Steelbook, onaj edition, razumeš? Prelepo izgleda. Ta, to je jedna od najlepših, mislim, vizualno možda i nije najsavršeniji, ali kad se sve ukomponuje, muzika, gameplay, sve, ja se zato vrlo radujem Nier Replicantu kad sam vidio na EF-u. Da, ma priča pre svega, znači ljudi vide onu grafiku i nekako ih navede da zaključe nešto drugo, ali zapravo priče igre i koliko te igra uvuče posle nekog vremena i naterate te da prelaziš ponovo i ponovo da bi otkrivao druge stvari i baš se zapitaš u trenutku ko je ovo pisao, kakvi su ovo ono mizantropi, šta je ovo, desolacija. Ono je prelepo i završna numera i sve. Muzika, da. Nemam reći. Kad sam vidio ni Replikat, ja sam rekao this is my game. Znači, day one buy, ono, purchase. Da, Replikant je izašao originalno na Sony trojici i na Xboxu 360, eto, to se tamo nadovezuje na ono našu priču o pokušaju da Microsofta da se bavi Japanom. Oni su to promenili za američko tržište da taj lik bude, glavni lik u igri da bude Witcher, odnosno da muškarac stariji, dok je u japanskoj verziji su drugi likovi, ali sada napokon dobijamo tu japansku verziju. Na njoj se zasniva Replikant i on će biti ne samo klasičan remaster, on dosta toga novog se radi za igru, znači snimaju se novi dijalozi, bit će proširen svet. A to je rework, proširena priča. Nije remaster, da, to je rework. Da. Pa to je nešto između remake-a i remastera, znači kao remaster koji je obogaćen još sa novim stvarima. Dobro, to je lepo. To je super lepo i igra nam stiže 22. aprila za Sony 4, Xbox i na Steam odmah. A verovatno će imati neku podršku za next gen sisteme koje se nadamo da će nam biti u šakama, doktore, već do kraja aprila, a nadam Dobre. Se mnogo ranije. Ja se nadam isto, da iako nestašica konzola, valjda ćemo imati moguće da se domognemo od toga početkom iduće godine. Što se mene tiče makar. Da, šta smo još videli od njih, ništa ne javili su Nier Reincarnation, to je smartphone Nier igra. Može da bude zabavno, vidjet ćemo na što će to da liči. Posebna je igra, originalna, mislim, nova priča, negde se to uklapao Nier lore. I ovi šta su prikazali, još prikazali su statuu iz Nier Automate, tipično za Japance. Pa naravno, da, to mora da se prikaže definitivno, oni vole taj... Oni imaju taj boner na taj evropski, da kažemo, taj poluantički vizuelni stil što se tiče tih stvari. To je njima, ono, big deal. Pa da. Šta je još drugo bilo na TGS-u? Imali smo malo Capcoma, to smo očekivali da ćemo da vidimo nešto malo više u Resident Evil Village. Zapravo mislim da u tom traileru ima možda i par novih scena, ali ono mere se sekundama, bukvalno. Biće ove Resident Evil 7 interesantna jedna igra. Misliš 8? A da, pomešao sam. Ista priča, ono kao first person. Samo će ovo da ima malo zabavnije okruženje, ono evropsko selo, za razliku od one kuće. Da. Južnjačke imaće vukodlake umesto onih Las Plagas zombije ili šta god da su oni bili, one pečurke podivljale tamo u sedmici. Ovde ćemo imati vukodlake i malo mi se više sviđa atmosfera, malo je jezivije zbog te zime, znaš, i te izolovanosti, onako, nije loše. Nije loše, to su ti kao na neka zabačena sela na Kavkazu, fazono, razumeš? Da, to im je baš njima tako egzotično, vidjet ćemo na što će da liči to, ali već smo pričali o tome, ja mislim, onom od prethodnih podcastova, imali smo isti taj trailer, znači na TGS-u praktično ništa tu pametno novo nismo videli. E da, i bila je tu jedna prezentacija koja je trajala 2 sata i od koje su ljudi mnogo očekivali, koji smo možda spomenuli ranije. Bandai Namco je najavio prezentaciju od 2 sata i sad logično gameri sa zapada su bili u fazonu ok, 2 sata prezentacije, nema šansi da ne spomenu Elden Ring, tu makar nešto, neki teaser, nešto da daju, jer proći će evo cijela godina dok da ništa živo nismo saznali o igri koja je davno najavljena. To je igra koju radi From Studio zajedno sa ovim autorom Game of Thrones, ako ste zaboravili uopšte da je najavljena igra, ne možemo da vas krivimo, jer prošlo je mnogo vremena. Naravno, na TGS-u apsolutno ništa nije spomenuto. To je igri Bandai Namco iskoristio svoje 2 sata da priča o Sword Art Online-u. Jel smem da kažem nešto na tu temu?
Izvolite samo, kolega. Da, hvala kolega, divni ste. Evo ovako, kao prvo, mislim, svi smo mi dobro upoznati koliko je Martin spor pisac. On ne može da piše brzo, čak ni sebi život da spasi, osim ako mu prete odsecanjem piše. Ovaj, to smo imali prilike da vidimo u South Parku, jako lepo prikazano, ovaj, kakav problem on ima sa time. Ovaj, Martin, znači, krivo mi je, jer on zna ok da piše, nije to problem, ali ta sporost moguće da koči development, da taj scenario se stalno picka, licka, razumeš, da to bude po njegovoj volji. Ja da sam Miyazaki, ja bi mu leteo nogom onim Jakozukijem u glavu i rekao, debeli piši, daj da završimo ovu igru, zato što hoću da izbacim nešto što valja, a ne da mi otežeš vreme. Ali to je moj animozitet prema Martinu, koji je lično moja stvar, nije stav redakcije, ko voli Martina svaka čast, ja kažem da je on samo solidan. By the way, moram da sad počnem na ovaj način, majku da im znači stvarno, brate. Znači, ne da nije u redu, godinu dana tizuješ i celu bazu, priznajem, ja sam jedan od ljudi koji voli Souls igre. Izbaciš Sekiro, fenomenalna igra. Kaže da će biti inkorporirani ti sistemi Sekira u Elden Ring. Elden Ring izgleda, trailer izgleda fenomenalno, čak se moglo i dosta saznati. Nordijska mitologija je dobro potkačena i da ne zaboravimo, keltska isto, pošto ima i keltskih elemenata. Da, ima razi kraljevstva, mislim jeste. Da svako možda je inspirisano nekom drugom kulturom ili tako nešto. Jeste, i ti i sve, i godinu dana ne izbaciš ni fotku, neki screenshot, nešto da kažeš, e ljudi, čisto da znate, ne sekirajte se, radimo, ajde oni kreteni iz Electronic Artsa što su radili za onaj, kako se zove, ono, onaj Dragon Age, onaj AJW having shitfest. Jeste, kad su pokazali kako crtaju slike i pričali o tome šta im to znači u životu i tako dalje. Ne, mislim, naš, niče, ovaj, kao što je rađeno, kao što su, na primjer, mnogi drugi prikazivali te, razumeš, koncept artove, da nešto postoji da podsjeti se publika, razumeš, ljudi su već izbacili Elden Ring iz svog, da kažemo, korteksa, nema ga više, znaš, samo zakleti fanovi razmišljaju o tome. I sad oni i ništa ne prikažu, ej, dva sata ti pričaš o Sword Art Online-u koji je popušena igra, razumeš, znači... E, vole ga Japanci, to je, koliko sam ja shvatio, anime serija koja je jako popularna kod a njih. A to je đubre od anime, bre, to je đubre od anime, to je, brate, kao što Angry Video Game Nerd kaže, to je shit fest out of a monkey's butthole, razumeš? I would rather eat... kako je Beša on to kaže, što mi se jako svidelo... Roadkill skunk. Roadkill skunk down and down with a beer. Razumeš? Mislim, o čemu mi pričamo? Pričaš o Sword Art Online-u, a ovi, na primjer, imaju igru koja je pet puta, razumeš, ono, jači boom. Dobro, ovi neka vole njihov Sword Art Online i neka drndaju svoje minijaturne pišice tamo i neka se igraju ispred televizora. Mi hoćemo igru za muškarce. Mi hoćemo igru za ozbiljne igrače. Mani me tih soft MMO sranja, napravite ozbiljnu igru, razumeš? A Elden Ring je to. I hoću da mi otpadnu gaće kad vidim tu igru. Hoću da mi otpadnu gaće, hoću da kad sednem, da ne mogu da ustanem. Okay. Ja verujem da bi imao sjajnu reakciju i ti gomila fanova da je makar neki teaser samo prikazan ili samo neki podsjetnik. E da, radimo i na ovome, bit će 2025. Nije problem, ali radimo, samo da znate. Nikakav problem, ništa. Brate, fight jedan da prikažu, 25 sekundi fajta sa nekim bossom. Dovoljno je, razumeš? Dovoljno je, ali valjda Demon's Souls je sada centrala, razumeš? A da, da ne bi skretili pažnjom. Ista priča kao kad smo pričali o Bloodborne-u, ne žele da ni jedna druga Souls igra sada bude pod fokusom kao jedan launch naslov za PlayStation 5-icu. Moguće je to u pitanju. Moguće je, čak sam i o tome razmišljao, mislim, što se mene tiče, Demon's Souls je day one kupovina, tu priče nema. Makar nema o konzolu, ali će da sedi na polici da čeka. Pa da, lepo izgleda ona kutija za PlayStation, belo gore, da, lepo. Jeste, ali stvarno, barem 5 sekundi prokletih, ni to nisu. Mislim, Sword Art Online, what the f***? Ima jedan jako lep opis te igre na drugom jednom sajtu koji sam spomenuo u uvodu, pa bacite pogled moje mišljenje o Sword Art Online-u, možete tamo da vidite. A što se tiče Bandai Namco... Da, veliki hvalospeve koji sam napisao za to. Baš sam uživao igrajući tu igru nedavno. Jesi dobio užas. Tumor mozga od nje, pa da, pupu daleko bilo, ali otprilike to je to. Bukvalno to je igra kao o Japancima koji su zarobljeni unutar MMO igre. I onda ti igraš igru u kojoj si zarobljen u drugoj igri da su Japanci, a onako je pomešano sa nekim zapadnjačkim forama, pa imaš moment u igri kada anime momci biju Gul'dana, recimo, koji je onako ozbiljno urađen kao ork, razumeš, a anime momci ga biju nekim štapovima. Super, super moment. Da.
Okej. Ne bi ovaj ulazio dalje, tu više u detalje, sam bih rekao... Sifilis su najavi, brate. Da, dok, možda nekim čudom postoji poslednja nada za 2020. godinu. Video Game Awards. Jeste, i Elden Ring, zato što setimo se, ako me sećanje dobro služi, prvi teaser je i prikazan na Video Game Awards, zar ne? Oh God, please, oh God, please, znači, oh God, please. Bio je onaj za Sekira, kad su prikazali deo od one proteze za ruku. To je bio teaser, ali gde je uopšte prikazan prvi Elden Ring teaser? Dragi slušalci, pišite nam u komentarima ako se sećate, bez da googlate. Znači, mi ne možemo da se setimo, ali je bilo negde 2019, ja mislim, krajem, tako bilo nešto. Bilo je nešto i to je bilo to, otprilike i kraj. Da. Ne možemo da setimo kad je bilo, ali vrlo moguće da je to zapravo bio Game Awards, ono, krajem 19. I onda ne bi bilo čudo i ove godine možda nešto tamo da vidimo, a u tom trenutku će već ovaj biti objavljen Demon's Souls, tako da neće biti ta blokada, možda eto dobijamo i najavu za Bloodborne PS5 verziju i PC port koju eto toliko ljudi čeka, možda padne i neki novi teaser za Elden Ring, ko zna. U svakom slučaju, ja mislim da bi to bilo to za TGS, ono, kao osim ovog razočarenja, Microsoftovi gluposti, Nira koji je to bio jedina svetla tačka. Jeste, da. Praktično nemamo šta drugo da kažemo. Hteli smo da dovedemo i Gileta, da pričamo detaljno ovde o tome, ali zaista vrlo kratka tema i ono kao ništa specijalno. Gile vas inače sve pozdravlja, pojavit će se ponovo na našem podcastu verovatno sledećeg vikenda, a i planiramo da dovodimo i drugi gost. Nama je ostala još jedna tema za ovu epizodu, a to je jedna igra koju smo dugo čekali, koja se pojavila sada pre par dana. Ja sam imao prilike i malo duže da igram, u pitanju je Crash Bandicoot 4, It's About Time. Jeste, stvari, izgleda dobro. Zove se It's About Time, ali da je 90 i neka zvali bi je tako, jer bi bilo edgy. I stavili bi onako cenzurisana slova, znaš, na kave. Da, s onim zvezdicama, ono kao... To. Šta da ti kažem, dok pričali smo ranije o tome koliko je Crash popularan kod nas. Po nekim statistikama prodaje, Crash Bandicoot, onaj Insane Trilogy, i za Sony, i izašao kasnije za PC, neverovatno prodavan u Srbiji. Ljudi ga kupuju ono kao original u prodavnicama. Da li zbog te velike nostalgije prema PlayStation vremenu, ti ljudi ono su odrasli, pa sad svoji deci kupuju tu kolekciju, ne znam. Da. Ali verovo ili ne, to je jedna od najprodavanijih igara u Srbiji. Kada pričamo o legalnoj prodeji, naravno. Tako da, i onaj Crash Racing, kako se zvao. Crash Team Racing. CTR Nitro Fueled. Također je užasno prodavana igra, mislim, užasno dobro prodavana igra kod nas, koja je jako dobro primljena. Čak i nema PC verziju dalje, samo na Sonyju. Tako da ljudi vole Crasha ovde. I ja sam igrao malo jedno i drugo i baš sam se pitao taj Crash 4 kad su najavili da li će to da bude more of the same, da li će samo da uzmu isti engine, da naprave novu igru, na što će to da liči. Ili pak ono su stare igre koje samo imaju novu grafiku, svi nivoje i mehanike su uzeti od ranije. Mogu da ti kažem dok da je Crash 4 poprilično legit igra. Aha, znači da nisu reciklirali toliko koliko su probali da reinventuju sebe, je li tako? Da, bukvalno mi deluje da dosta mehanika u Crashu 4 dolazi iz drugih platformskih igara, ne toliko iz Crasha. Znači, oni su uzeli one osnovne stvari, maske, kutije, prikote, sve to stoji, malo ideš napred, malo na stranu, ali mnoge mehanike su me podsjetile na druge platformske igre koje su se pojavile među vremenu. Znači, još od vremena Sonic Adventure-a, pa Ratchet & Clank, ima tako nekih mehanika koje su pokupili i ubacili u Crash-e, onda zaista četvorka deluje sveže, zaista deluje kao da je neko Crash-a napravio danas, uz respekt prema starim igrama, što je super mix. Igra uopšte nije laka, dok da ti kažem, imaš one fore sa onim phasingom, kad uzmeš onu kvantnu masku, koja je na čisto kaže mutga, ali malo drugačije. kaže mutga. Mutga! Kvantna maska ti omogućuje da dok platformišeš na R2 da neke objekte prizoveš u stvarnost da se pojave ili da fejzuju out. I onda bukvalno kako skačeš ti stvaraš sebi platforme, pa skočiš na drugu, jedno upališ, druga se ugasi, znači haos mehaniki, uopšte nije lako. Znači malo nije ono straightforward, nego zaista moraš da razmišljaš dok igraš. Moraš da razmišljaš dok igraš i to već počinje, znači ja sam prešao već jedno tri sveta.
tri sveta sam prešao i ono mehaniki postaju sve teže i teže. E sad, uveli su i mod da možeš da igraš old school na živote, dobro, ako izgubiš živote, ćao zdravo, ili imaš kao modern mod, se to zove, gde imaš neograničene živote i gde te stalno igra vraća na checkpointe, ali imaš i death counter u ćošku da vidiš koliko failuješ. Znači, na nekim nivoima death counter je dostikao brojeve onako u nekom rangu 30-40, razumiješ kod mene. I onda sam mislio, ja ovo nikad ne bi prešao u životu da nisam igrao ovome modu, znači strašno. Takođe, postoje neke kao skrivene videokasete, dobro, gde je ovaj doktor, kako se zove, Cortex valjda, da, e, snimao eksperimente koje je radio na Crashu 96. godine. Onda kad igraš te stare nivoje, koji su originalni nivoje isto, ali su kao videokaseta tih snimaka i piše ono kao 96. time code, nešto je snimano. I to su neki platformski nivoji koji se igraju u 2D-u, koji su užasno teški kao bonusi. To sam uspio da pređem jedan, dobio sam trofej i ono, to stavljam u CV koliko je teško. Jer ceo nivo ti je sastavljen od kutija po kojima treba da skačeš, one se raspadaju, znači, mnogo je ludo. Super! Tako da ima tih dodatnih super sadržaja isto, znaš. Jel ima, ja za PC? Da, jel ima za PC? Nažalost, nema još uvijek. Ne, no, no. Zato sam ispomenuo, ova trilogija je bila na Sonyju, pa je godinu dana kasnije došla na PC. Onda je izašao ovaj Crash Team Racing i ljudi su se nadali, ok, doći ovo na PC za godinu dana, međutim, nije došlo. E, a sada Crash 4 izašla je juče, 1. oktobra, za PlayStation 4 i Xbox One, uz besplatan upgrade na PlayStation 5 nice, i na, na ove seriju XS, ali, nažalost, dok nema nikakvih vesti o PC verziji, što je šteta, ali, da te obradujem, na Sonyju igra radi, makar na Pro, u punih, sočnih 60 fremova. To mi reci, tako je, to mi reci. Tako je lepo videti, 60 fremova, lepo izgleda i čini mi se da je čak i upscale-ovano nešto, ono kao onaj checkerboard i 60. Aha. Izgleda jako lepo, i art je lep, i lepo radi igra. Sve je super, jedini problem što je teško kod đavo. Ja sam došao, bio do prvog bossa, uspao sam da ga pobedim nekim čudom. Aha. Ono ti je, doktore, kao mešavina Dark Soulsa i Guitar Heroa. Znači imaš lika koji kao svira neke bubnjeve i kako on svira, tako ti šalje neke ove stvari ka tebi. I onda imaš par nekih protivnika koje treba da pobediš da bi se neka njegova skala smanjila, pa onda moraš za određeno vreme, imaš i tajmer koji ti ističe, da dođeš do njega i da mu naneseš damage, inače moraš sve iz početka. I onda stvari postaju sve luđe i luđe kako on brže svira, sve više te napade, razumeš, na bubnjevima. I ove, ja se ne sjećam da su takvi bossovi postojali u starim Crash igrama. Ove ne, mehanike ovde ne me podsjećaju na neke druge igre, dosta je komplikovano i čini mi se da je ovaj Activision došao u Blizzard i rekao da ćete mi vaše neke artiste koje ovde ništa i ovako ne rade, da jeste, dođu malo ovde da rade, jer baš se vidi njihov uticaj u grafici i u dizajnu nekih ovaj protivnika, deluju mi bukvalno kao iz Warcrafta, da ih je neko copy-paste-ovao. Pa to i nije toliko loše, mogu ti kažem, Blizzard ima sjajne grafičke dizajnere i artiste, oni stvarno kidaju. Jeste, na ovo prelepo izgleda. Neki nivo šteta onako da su im igre sranje! Jebi ga. Pa jebi ga. Da, radili smo obično krajem godine i blisko, eto da spomenem, i to pomeren je za februar. I u februaru će biti bez publike isto. Znači u februaru ćemo da imamo objavu da će Diablo 4 verovatno biti na mobilnim telefonima, je li tako? A ne znam, mislim, bilo bi čudo da izađe i za mobilne, ono kao, imat ćemo objavu 2025. stiže za nešto. Ono, ja da ovi dužni Kinez, brate, kad se samo setim te konferencije, majko moja, everybody has cell phones, don't they? Brate, si ti normalan? Da, to će ostati. Ostaće upamćeno u gaming istoriji failova, da, ta konferencija. Oni prošli BlizzCon, što smo radili podcast prošle godine, i nije bio toliko loš, to su probali da se iskupe, tu su prikazali Diablo 4 i ostalo. Da, da. I nadali smo se da će ove godine nešto da bude, ali evo sad su i odložili ovu ekspanziju za World of Warcraft na neodređeni datum do kraja godine. Ono, kao ljudi, oktobar je kao... Možete da kažete datum, ono kao... U kratkim crtama, ako hoćeš da znaš, evo, bit ću kratak samo minut, Shadowlands ima problem sa balansom novih onih kovenanta kojima trebaš da priđeš. Imaju strašno veliki backlash publike, jer ja pratim dosta Shadowlands, jako ga neću igrati, ali me interesuje tematika. Imaju jako veliki problem sa tim nekim kovenantima i tim buffovima za PvP, koliko sam skapirao, i tu je jako velika frka, jer se zajednica strašno buni, a Blizzard naravno tvrdoglavo tera samo svoje.
i sve se više boje da će da useru igru i zato sad ovi su se malo uplašili i krenuli da se povlače. Možda će da izbalansiraju taj Covenant sistem, ali šta će da bude, Bog će ga sveti znati. Meni je to čudno, dok baš sam danas ovi preneo jednu vest vezanu za to. Ok, BlizzCon je pomeren, pomerili su i Shadowlands, verovatno iz tih razloga, ali 3. oktobra, praktično danas kada slušate ovaj podcast, treba da se pojavi veliki patch za World of Warcraft koji će zapravo doneti većinu stvari koja je planirana za Shadowlands. Znači imat ćemo gomilu stvari kroz taj patch. Znaš, uvek pre ekspanzije kad se pojavi veliki patch koji ti donese. Pre patch dolazi i on će doneti gomilu mehanika velikih promjena u WoW, a tačan datum izlaska ekspanzije se i dalje ne zna, iako je ovaj kraj godine poprilično blizu, vidjet ćemo šta će biti. U svakom slučaju, to bi bilo to što se tiče Activision Blizzarda i njihovih muka, pratit ćemo ih dalje. Nama je do kraja godine ostao ovaj samo Game Awards, koji ćemo ispratiti u decembru, i naravno naš redovni podcast koji će se nići svakog vikenda, pratit ćemo šta se dešava. Ima zaista dosta vesti, bilo bi šteta da ih i ne komentarišamo, jel, čak i u nas i nove igre i gomila velikih launchova kao što je Cyberpunk. Šta će se sa time desiti, vidjet ćemo, da li će da ga odlažu opet. Ako su pametni, znam da će me možda neki razapeti na krst kad ovo budu čuli. Bolje je izbegnite crunch, ispeglajte igru i izbacite kako treba. Neće se rekao za to. Verujem da pa neće. Da, dogomila PC gamera i tako tih njihovih medija zapravo mole CD Projekt Red da odlože igru za njihovo dobro, nemojte da crunchujete ljudi. Oladite malo, nek izađe sledeće godine. Taman možete da izmaknete dupe da vas ne iskrati svi ostali sa Game of the Year nagradama. Da. Game of the Year, ko će biti, Dok, šta misliš u ovom sad trenutku? U ovom trenutku sada, iskreno rečeno, nemam pojma. Moj favorit... Doom Eternal. Doom Eternal će uvek za mene biti favorit, mislim, to nije problem, ja Doom Eternal volim, a da iskreno rečeno 2016. mi je za nijansu bolja, ali Doom Eternal mi je ove godine izuo gaće i ja i dan danas u toj igri uživam. I, znaš kako, ne znam, nekako mi, meni je ova godina bila malo mršavija, malo, ne znam zašto. Možda zato što si PC-aš. Možda samo zbog toga. Jer, sa druge strane, ako si PlayStation 4 igrač, ova godina je bila najjača godina u istoriji. Ono, znači, Last of Us 2, Ghost of Tsushima, za nas... Da, čekaj bre, koji sam ja smrad, jebote. Ghost of Tsushima, za Boga. What the f***? Ima ozbiljnih, jakih kandidata. Za mene, na mene najjači... Ne, Last of Us ne mogu da svarim. Nisam ni keca nešto pretrno volao, bio mi okej, ali nije me oborio s nogu. Nije me oborio, jebi ga, ali je bio dobra igra. Ali meni je Ghost of Tsushima ostavio vrlo jak utisak i taj kraj sa Čaletom, ono kad imaš onaj finalni fight, meni je bio Akira Kurosawa up the ass, brate. Znači, up the ass. Iskreno, evo, sad kad si me podsjetio, ja se stvarno izvinjam da ne ispadne da se nadovezujem i da zezam. Ghost of Tsushima bi za mene bio ozbiljan kandidat za igru godine. Hej, Dok, imaš još malo vremena da razmišljaš. Ima još par meseci, mi ćemo raditi naš izbor najboljih igara po izboru Emu Galaxy redakcije, kao što radimo svake godine, svaki od eminentnih članova birat će svoj top 3 i to su ono naši izbori. Mislim, ja sada to gledam kao šta Dok voli, šta ja volim, imamo svoje ukuse, ko nas prati i zna otprilike šta mi volimo. Ali ja pričam je ovako generalno, znaš da ima, počeli su u posljednje vreme da se biraju kao koja igra je osvojila najviše nagradi za igru godine na svim medijima, u izboru profesionalnih redakcija, u izboru fanova. Razumeš, prošle godine recimo kad se sve sabralo i oduzelo, ispalo je da je Death Stranding skupio najviše nagrada, što naši ovde hejteri ne mogu da pojme. Kako to? Ali eto, vidjet ćete možda će biti... Death Stranding je igra s ozbiljnom pričom i jako je gameplay malo, da kažem, sporiji, ali vredi malo tog, da kažemo, mentalnog silovanja dok ne dođeš do onog zakuktavanja koje je mid game i late game. Ma da, igra je predobra, pričali smo o tome, ima čitava jedna epizoda na YouTube kanalu ovom gde ja pričam o tome, ali neki ljudi jednostavno nisu shvatili ili nisu želeli da shvate i bilo je zabavno tako hejtovati. Ali opet, kažem, kad se sve sabere i oduzme, 19. obeležila ta igra. Vidjet ćemo šta će obeležiti 20. Zato i kažem da za Poljake i CD Projekt Red možda je i bolje da se presele malo u 21. godinu, koja
realno mršavija od 20. sa manje naslova, uvek te prve godine nove generacije budu onako malo klimave, posebno imamo problemi sa koronom, gomila studija koja je radila igre 2020. se razvlačila, prave posledice na industriju ćemo osetiti tek sledeće godine. Tako je, da. Jer će dosta igara kasniti, manje će ih biti, ali u svakom slučaju njima više odgovara da to doteraju. Ej, čeka se bre 8 godina od 2012. da to izađe i sada zamisli toliki hype, izađe ti igra krajem godine, drž ne daj, sva polupana, bagovita, Game of the Year, pokupe neke druge igre, ono, usiru im se totalno u čitav, ono, hype čitavu i koncept koji su pravili. Pa da, Mike Pondsmith ode, brate, na prvu granu hrasta u dvorištu i da se obesi. A mislim, to je u nekom stilu CD Projekt Reda i Witcher 3, kad je izašao, bio je polupan, ljudi su ga zvali Glitcher 3. Da. Pa šta je bilo posle? Dve godine, znaš, dosta update-ova, besplatni DLC-ovi, doterivanje igre, pojeftinilo na PC-u i onda odjednom, evo, najbolje igre svih vremena. Možda i Cyberpunku treba malo vremena da sazri, ali svakako ja mislim da bi im bilo bolje da odlože, mada oni su čvrsto rešili da izguraju taj crunch i da puste igru 19. novembra. Šta će se dalje desiti, saznaćete u sledećoj epizodi Nick i Doc Show-ova. Vidjet ćemo šta će da bude. Da li će oni preživeti ovaj onslot na svoja čula? Možda i neće, saznajte u sledećoj epizodi. To bi bilo to, ljudi, malo smo se opet raspričali, ali to bi bilo to za ovu nedelju. Čujemo se već sledećeg vikenda. Subscribeujte, postavite one notifikacije, pratite temu Galaxy Medije. Sledeća epizoda stiže sledećeg vikenda, gde ćemo pričati o novim temama koje su se izdešavale razne vesti od te nedelje. Tako da do tada pozdravljam vas, Niki, i ostanite nemu Galaxy frekvencijama. Pozdrav, ljudi.